Pozdrav svim gledocima, hvala što pratite kanal Profa Podcast. Sa mnom je danas profesor, pedagog, vokalna umetnica iz Sidnejske opere i borac protiv novog svetskog poretka, Marija Stojaković. Marija, dobrodošla. Bolje te našla, Miloše. Inače, ostavit ću YouTube kanal Marija Stojaković gdje možete dosta toga pametnog vidjeti i naučiti, a naročito što se tiče zdravog načina života i prevencije bolesti. Tako da njen kanal će se možete naći dole u deskripciji. A u ovom intervju ćemo obraditi sljedeće teme, čisto da predočim šta bi publika mogla da očekuje. Marija inače radi i živi u Australiji, pa nam iz prve ruke može govoriti o tamošnjem stanju, a zatim i o Đokovićevoj deportaciji, o Novakova eto, snaga duha, možemo se dotaći i te teme malo. Zatim šta se odigrava u pozadini ovog psihološkog rata, šta je glavni cilj ovih svetskih moćnika. Zatim ćemo se dotaći i teme iz domena zdravlja, šta su to propusna, bušna creva sa kojima mnogi danas imaju problem, a creva su inače prva odbrambena jedinica imuniteta. Zatim, ko su bretarijanci? Posebno mene interesuje onaj slučaj oko Viktora Trujana, koji mi je baš zadelo onako ozbiljno i verodostojno. I mogu li zaista živjeti ti ljudi samo na vazduhu i sunčevoj svetlosti? Zatim ćemo pričati o veganskoj ishrani i njenim beneficijama i dotaći ćemo se i pravoslavlja, to jest eto, pričešća. Kako to da se tu niko nije razbolao, kako to da moćnici nisu smeli da udare i da nam to zabrane. Čega se oni tu boje? Tako da, eto, mislim da će vam biti zanimljiv intervju, pa vam savjetujem da odgledate do kraja. A eto, Marija, možemo krenuti sa mojim prvim pitanjem. Da li se već sada naslućuje da se u pozadini odigrava taj, ajde da kažemo, treći svjetski rat u vidu psihološkog rata i konkretno povezanost eto i sa ovom situacijom sa Noletom Đokovićem, koji je također deo eto te njihove sistemske propagande. Šta misliš o tom? Pa da, ovo je već, znači ušli smo u treću godinu, samo što većina nije svjesna da je ovo treći svjetski rat. Naravno, oni sve rade. Mislim, ja sam ukapirala u stvari da smo u ratu kada sam 2020. godine u Beogradu vozila sam kola u gradu i vidjela sam natpis gdje je pisalo izdržite, pobedit ćemo, mi smo najjači, pobedit ćemo. To je nekako zvučalo me kao da smo možda sad u Drugom svjetskom ratu, partizani pobeđuju i eto mi ćemo biti pobednici i mi se borimo protiv nečega. I onda sam pomislila, prvo sam pomislila zašto tako pišu, pa nismo u ratu. Mislim, prvo mi je to palo na pamet, zašto pišu kao da smo u ratu. I onda sam posle ukapirala, posle sam i Trumpa čula kada je rekao u Americi, dok je bio predsjednik, izjavio je, ja sam ratni predsjednik, ja nismo stvarno u ratu protiv nevidljivog neprijatelja. I kaže, zaista, ja sam predsjednik u ratu. Ratni. I tako. I onda odjedanput sam počela da shvatam da oni nama u stvari govore da smo mi u nekom ratu, ali taj rat se vodi znači već pune dve godine i očigledno neko to mora da isplanira. Mislim, ja to stalno ljudima pokušavam da objasnim da svi ratovi moraju da se planiraju napred. I također moraju da se za to koriste javne ličnosti, odnosno političari i a naravno mi znamo ko profitira od ratova i znamo ko strada u ratovima. Tako da nema tu mnogo zabune. Jedini problem je što mi u školi kada smo učili o ratovima, nismo to učili. Nismo učili da svaki rat, razlog zašto odnosi toliko žrtava, toliko ljudi strada i ko to organizuje i zašto i čemu sve to, čemu to sve vodi. To jedino nismo učili, znači to možemo... Eto, možda kad odrastemo da saznamo ako istražujemo dovoljno i dovoljno je proučavati u stvari istoriju ratovanja i uopšte samo potrebno pratiti trag novca, potrebno je pratiti šta govore te ličnosti, šta su i prije govorile i u prošlom veku i u preprošlom i od uvek, da bi povezali u stvari šta, o čemu se tu radi. Zato što se tu stalno ponavlja. Jer ja kao dete sam mislila posle Drugog svjetskog rata,
da je to bio kraj i da više nikada neće biti ratova. Ja sam tako naivno kao dete mislila. Međutim, u to vreme, kad sam išla u osnovnu školu, znači bilo je bombardovanje Iraka i to je bilo 80-ih i ja sam bila u potpunom šoku. Kako sad i dalje neki rat tamo? Zašto se ljudi i dalje ubijaju? Zar nisu kapirali da to bez veze? Znači, mislim, tako sam razmišljala. Ali čovjek odraste, dobro razmisli o nekim stvarima u životu i sklopi kockice i shvati u stvari o čemu se sve tu radi. Ko to, zašto to neko organizuje, zbog čega se to stalno dešava, ko tu dobija, ko tu gubi. I da li smo išta naučili iz istorije? To je ono vrhunac svega, zato što sve te ratne igre nikada ne bi mogle da se dešavaju ukoliko narod ne bi na to pristajao. Znači, na to se svodi. Dokle god narod pristaje, uvlači se u te igre, to će se dešavati. I to je to. Znači, sad je ova cela situacija, sad što je bilo sa Novakom ovde, pošto Novak, on je u stvari, ja mislim, i osjetio da ne treba da dođe ovde zato što je shvatio, mislim, o čemu se radi. Posebno zato što u pitanju država, gde je njihov premijer, mislim, vidi se da nešto s njim nije u redu. Ne znam kako drugačije da ga opišem. Čak su ga i snimili kako šmrka nešto pred govor i takve stvari. Znači, prosto vidi se da je vrlo nestabilna osoba i kad način kako priča, kako se ponaša i šta radi svojim ljudima koji žive u Viktoriji, je prosto neverovatno ponašanje. I on je unapred govorio da neće moći ovaj da igra i tako dalje, mi unapred je rekao. Međutim, ja mislim da mi znamo da u stvari sportisti koji zarađuju milione su se uvek koristili za drame, kako da kažem drame, i da se malo skreće pažnja sa nekih drugih stvari koje se implementiraju, tako je uvek bilo. Znači, to može svako ko to recimo istražuje da sazna o takvim stvarima. Znači, nije ovo prvi put, ali oni su jednostavno sada izabrali Novaka da ga iskoriste za takvu stvar i Novak je naravno, umjesto da poslušao intuiciju svoju, jer radi se stvarno o jako, mislim, psihopatskoj osobi koja vodi Viktoriju, on je možda je bio uslovljen od strane, mislim, korporacija i sponzora svojih, zato što oni su ti koji, kako da kažem, određuju šta će se dešavati u svetu sporta. Znači, oni su vrlo onako, kako da kažem, znaju oni zašto toliko para plaćaju sportistima vrhunskim i tako, zato što onda mogu da ih koriste za svoje igre. I, nažalost, mnogo ljudi je, kako da kažem, kao prvo, ovde puno ljudi ne zna ko je Novak Đoković, zato što jednostavno mnogi ljudi ovde uopšte ne prate sport. Tako da nije ono cijela Australija pratila ili ne znam šta, ili cijela Australija rekla nešto protiv ili za. Znači, to, mislim, to su sve te tako, sve te statistike, mislim, uvek treba onako posmatrati u bilo kom slučaju sa dozom sumnje, zato što mi znamo da oni sa brojkama mogu da se igraju, da rade sve i svašta. Tako da, to je samo neki spin bio, kako da kažem. Oni su od početka znali to, ja mislim, isplanirali su još ranije šta će tačno da se desi vezano sa Novakom i njegovim nastupom ovde, zato što jednostavno oni znaju kako, čim se u mainstream medijima nešto jako gura, čovjek mora da shvati da postoji neka pozadinska priča iza toga i nešto se krije. I mnogi Australijanci koji ja poznam ovde su mi rekli, kaže, znaš ovo što se dešava s Novakom, to je u stvari, oni nešto ovde spremaju, kaže, ne znam šta, ali nešto koriste da skrenu pažnju, kao što uvek radi, dakle, tu nema priče. Također, ja mislim da se to koristi i za proveru kako će javnost da reaguje na bilo šta što ove interesuju. Mislim, to se radi u Srbiji, to se radi u Nemačkoj, to se radi u Americi, to se svuda radi. Znači, samo smo mi možda, kako da kažem, u zavisnosti od zemlje do zemlje, postoje različiti scenarije koje oni isprobavaju, kako da kažem, pa šta prođe, prođe, mislim. I onda oni guraju dalje, znači nema tu mnogo da će oni sad nešto dodustaju, provalili su nas i tako. Ne. Znaju oni dobro šta rade, znači oni su vrlo uigrani u tome i mislim, istorija nam je pokazala da vrlo dobro znaju šta rade. Znači, uopšte, problem je što mi koji smo svesni svega toga i pokušavamo drugima da skrenemo pažnju na ono što se dešava, nama jeste s jedne strane jako teško zato što smo svesni da ne možemo mi sada da probudimo sve na svetu jedno, kako bi želeli, bilo bi divno da se završi, mislim, ovo maltretiranje
i posebno ovih budućih generacija šta im rade, mislim, potpuna katastrofa, ali oni znaju da je to nemoguće. I oni samo posmatraju i guraju svoje ljude, one koji su izabrali da guraju agendu, da guraju ovaj rat i dalje da se dešava i dalje se mi borimo protiv nevidljivog. Znači, ovde sada ima ne znam koji broj zaraženih, znači leto je, ne bi trebalo niko bude zaražen, znači, mislim zaražen, po sad se vrava da ima bolesnih ljudi, šta ja znam, prosto je, nikad tu istoriju nismo ni imali u principu, ali, eto, malo je promenjen scenarij, kako da kažem. I s druge strane, sve što se dešava, ja mislim da oni polako i pokušavaju da nas malo probude, to jest da probude malo veći deo populacije, ali to ne sme naglo da se desi, nego to ide polako da bi oni odradili svoju agendu i da se to završi. Tako da, šta da kažem, mislim, sve ovo što se izdešavalo samo je dovelo do toga da, šta su oni dobili u stvari? Oni su dobili da se prvo ljudi non-stop svađaju. Pre svega oko Novaka. Znači, to je bilo non-stop svađanje. Znači, mene su napadali što, recimo, ništa nisam postavljala Novaku. Ja sam rekla, ja ne mogu ništa da postavljam zato što ja znam zašto ga koriste. Rekao, i meni žao mi je što mu se to dešava, ali mislim, znam koja je igra. Znači, nije prvi put. Ja sam proučavala sve sam proučavala i sportiste elitne i hollywoodske glumce. Znači, sve i muzičare, svi koji dobijaju te milionske zarade, zašto oni njih koriste? Jer oni njih koriste za svoje igre. Kako da kažem? Oni su samo pioni tu. I šta god da oni urade, oni mogu da okrenu na opačke. Kako da kažem? Znači, to je uvek, i to znamo, mislim, ljudi koji prate to, problem je što ljudi koji vole sport, ljudi koji vole muziku, ljudi koji vole filmove, glumce, oni idolizuju sve te ljude. Zato što su poznati, ja to razumem s jedne strane, a opet s druge strane, sve to što se dešava ništa neće promeniti u ovoj priči. To je ono što je najgore od svega, zato što jednostavno ovi znaju šta rade. Nisu naivni ni malo, znači ne samo što znaju šta rade, nego oni odlično sve spinuju, odlično sve rade kako treba. I samo bih htela ljude da upozorim na jednu stvar, primetila sam da jako puno laži, kako da kažem, se šire namerno, kao što su radili recimo 90. godina kad su demonizovali Srbe konstantno i onda ja sam tada došla u Australiju i sećam se da su me pitali pitanje u stilu zašto vi Srbi mrzite Albance ili tako, sve što su gledali iz medija, jer oni su odatle dobili informacije, pa onda kao pitaju mene i ja kažem, rekao, ja nikog ne mrzim. Rekao, mislim, ja sam Srpkinja, ali ja zaista nikog ne mrzim. Ja ne znam zašto mislite da mi mrzim Albance. Mislim, Ne razumem. Znači, meni nije bilo jasno. Ali onda sam ukapirala da mediji moraju da demonizuju određene nacije. Znači, oni biraju. Znači, 90-ih su birali, recimo, da se demonizuju Srbi. Sada trenutno Australijance demonizuju. Znači, zbog svega ovog što se dešavalo ili šta znam. Znači, stalno se bira neka nacija da se demonizuje. Znači, a to mora da bi se ove igre bez granice odvijale. I to zavadi pa vladaj. Ovo je čist primjer toga. Jer sve što smo videli su bile samo svađe, rasprave, napadanja, pljuvanja, znači, prosto neverovatno. A ljudi, nažalost, toliko se užive u sve to. Mislim, ja razumem to uče, tu dramu i šta znam. Ali, opet s druge strane, ja preporučujem ljudima da se više okrenu sebi, da se više okrenu porodici, da se više okrenu svom životu. Jer mi možemo da pratimo tuđe živote i da reagujemo i da se slažemo i ne slažemo, šta znam. Međutim, oni nas žele da razdvajaju, oni žele da unište porodice, oni žele, oni to ništa ne kriju, oni na tome rade. Znači, na nama je da li ćemo to dozvoliti i mi u stvari treba sada da krenemo, da radimo na tome, da tu stvarnost koju oni nama nameću, da mi to razbijamo. Zato što oni vrlo dobro znaju da od naših misli i osjećanja zavisi stvarnost u kojoj živimo. I ako to zavisi od nas, onda mi moramo mi da pravimo tu stvarnost. Znači, ono što mi želimo, a ne ono što oni nama nameću. A oni vrlo dobro znaju da mnogi ljudi, iako su odrasli, i dalje razmišljaju kao mala deca, i dalje razmišljaju ne možemo mi ništa. Znači, imaju tu neku, kako da kažem, nesvesnost vezano za nas kao ljude, koju mi moć imamo u smislu svega što se dešava u našim životima. A to je posebno počinje naravno od svakog pojedinca, tako da bi eto preporučila svima da idu u tom pravcu, da sve što prate na internetu, da sve što prate dešavanja,
da samo to gledaju kao neki film, kao neku predstavu, zato što to jeste napravljeno kao predstava za nas. A šta je glavni cilj ovih svetskih moćnika? Šta je glavni cilj globalista koji zapravo stoje iza duboke države? Pa ovako, oni... Imali smo prvi svetski rat, imali smo drugi svetski rat. I vidjeli smo njihove ciljeve. Ja mislim da je uvek cilj da se smanji, da dođe do depopulacije, znači da se smanji broj ljudi na planeti. Ali, ono što se dešava sada nije samo to cilj. Sada je cilj da nas uvedu, ja mislim, u novi matriks, a to je taj transhumanizam, koji oni non-stop hvale, non-stop guraju. Sada sam gledala da Huawei, koji prodaje svuda 5G tehnologiju, da su počeli sada da reklamiraju 6G tehnologiju. I ovaj, napravit ću jedan klip o tome uskoro, zato što, kako da kažem, oni nama daju šta će da radi. Znači, oni nama daju te informacije. E sada, mi možemo da vidimo šta oni planiraju, ali jako je važno da to ne prihvatamo, mislim, na to se svodi. Znači, jer oni, kao što znamo, implantirali su 3G, pa 4G, pa 5G, znači sa 6G, onda ide 7G. Znači, oni idu po planu nekom svom koji su napravili, to su oni počeli početkom 20. veka da rade. Svu tu tehnologiju je razvijela vojska. Ali jedino što ljudi nisu svesni, vojska je to razvijela za ratove. Ne da bi nama bilo dobro. I, ovaj, i ja sam svesna da oni koriste tu tehnologiju, jer mi stvarno živimo u zračenjima koji su jako, posebno kod ljudi koji nisu mnogo svesni svetu u kojem žive, nisu svesni gde mi u stvari živimo, a njima je jako teško, jer uopšte ne kapiraju zašto se loše osjećaju, zašto im je loše, šta se ovde dešava, potpuno su zbunjeni, ja to razumem. Ali znanje je moć, to je tačno. I što više čovek zna, više shvata šta se ovde u stvari dešava. Oni jednostavno hoće da uvedu nove generacije taj transhumanizam. A to znači da napravimo ljudi borgove. Znači, to je njihov plan. E sada, oni to prezentuju kao nešto jako pozitivno, kao nešto jako lepo. To će biti divan život. Međutim, ja sam gledala seriju Vrli novi svet, znači koja je po knjizi napravljena, gde to meni sve izgleda stravično. A posebno zato što ljudi koji nisu hteli da uđu u transhumanizam i da uđu u te gradove pametne, njih smatraju kao što mi sada kao navodno smatramo plemena koje dalje žive u skladu sa prirodom, ne zagađuju. Mi smatramo da su oni kao zaostali, zato što oni nemaju tehnologiju koju mi imamo, zato što smo mi iznad njih ili ne znam šta, mi smo civilizacija. Nažalost, ta civilizacijska dostignuća koja oni non stop hvale, to je sve protiv nas, znači ništa to nije dobro. Ali i u tom filmu se jasno vidi u stvari što oni hoće. Znači, nema porodica, svi rastu potpuno odvojeni jedni od drugih, svi su povezani, razmišljaju isto. Svako može da vidi šta drugi radi u svakom trenutku. Potpuno nešto, znači, nema nikakve privatnosti. Kako da kažem, znači, Trumanov show, bukvalno Trumanov show, mada mi smo već u Trumanovom show, samo ljudi nisu svesni, mi smo svi Truman, zato što oni su nam ubacili svuda tehnologiju i u kuće i van kuće, sad sa 5G pametnim gradovima, gde upravo ono što se Trumanu dešavalo treba da se dešava i nama. I sad je pitanje, bit će ljudi koji će biti protiv toga i naravno, mislim, mora privatnost nekad da ostane, zašto bi mi želeli uopšte da ulazimo u takav način života koji potpuno veze sve za nema, jer on nas potpuno odvaja od prirode. Znači, ne samo da nas odvaja od prirode, odvaja nas od nas samih. Jer ako mi postanemo borgovi kao roboti, poluroboti, mislim da je tu kraj igre. Ja mislim da se tu igrica onda završava, dalje nema šta dalje. Jednostavno, tu bi bio kraj. Ali mnogi ljudi, nažalost, ne kapiraju da oni to ozbiljno guraju. Zato kroz filmove rade to prediktivno programiranje. Da nam kažu šta oni planiraju, da bi mi to prihvatili. I ovaj, i znam neke ljude koji vole tako te stvari. Njima to fino.
Znam ljude koji uopšte ne razumije, posebno stare generacije, oni uopšte ovu tehnologiju imaju takav otpor i prema kompjuterima i prema mnogim stvarima, ja to potpuno razumijem. Zato što mi smo ili deo prirode ili deo tehnologije, mislim. Originalno mi smo deo prirode. Oni žele da mi sada postanemo deo tehnologije. I ono što mi je najstrašnije, pošto treba da pričamo o zdravlju u ovoj emisiji, oni pokušavaju da nas ubede da sa nanotehnologijom oni hoće da nam je ubacu u naša tela, da ta nanotehnologija nas leči, da nam obnavlja organe, da nam popravlja sve što ne valja, a i tako dalje. A ljudi će možda i poverovati da to je nešto pozitivno, samo oni koji ne znaju istinu o našim telima. Naša tela su savršena. Ne samo što su savršena, one imaju program samoregeneracije, isceljivanja i obnavljanja svih tkiva, bez problema. Znači, ja kad sam videla čoveka koji se izlečio od paralize, meni sve bilo jasno. Znači, ako čovjek može izleći od paralize, može bilo čega da se izleči. I takođe, najviše sam prevodila klipove gde lekari kažu pacijentima koji čekaju transplantaciju srca, nemojte da čekate transplantaciju srca, promenite navike, očistite organizam i neće biti nikakve probleme. I tako je bilo. Svaki organ može da se regeneriše. Ali, nažalost, medicina je preuzeta od, kako da kažem, korporacija i tih poznatih bogataša koji jednostavno znaju da jedina zarada koju mogu da imaju na bolesnim ljudima i na održavanju bolesti, nikako ne na zdravim ljudima. To njima ne odgovara. I zato je to tako i napravljeno, da lekari uopšte nisu ni svesni u čemu učestvuju, čast izuzecima, naravno, ove koje ja prevodim i ove koje znamo u Srbiji koje imamo, kao što su Slađana Velkovi, dr. Borovo Jasin, oni su čisti primjeri lekara koji vam jasno kažu o čemu se radi i kako da bilo koju bolest izlečite, kako da kažem, bilo koji poremećaj, jer ne postoje neizlečive bolesti. To je ono što je osnovno što ljudi treba da shvati. Jednostavno ne postoje. Postoje neizlečivi pacijenti, to znamo, zato što jako važna stvar u oporavljanju organizma je u stvari psiha. Psiha ljudi, zato što mi kada razmišljamo i sve što mislimo, naša podsvest to prihvata kao istinu. Podsvest nema pojma da li to što mi mislimo tačno ili nije, da li je to loše za nas ili dobro. Podsvest samo prihvata informaciju i onda radi na tome. Tako da ljudi mnogo puta to na autosugestija ili šta znam, znači stradaju bez veze i sami dovedu do toga. I zato ja kažem, jako je bitno da se ti programi u glavi menjaju, znači da čovek krene da radi na tome da ako su nas godinama i dan danas programiraju da se plašimo, da se loše osjećamo, da je život grozan, da je ne znam ovo ono, znači onda treba da samo razmislimo dobro, oni kažu da je to tako, ja kažem da to nije tako i neće biti tako i ja sam to rešila tako i tako će da bude, zato što ja određujem, ne može mene niko ništa da ubedi ako ja to ne prihvatim. Ako prihvatim, to je druga stvar. Ali zašto bi ja prihvatila nešto što je loše i za mene i za druge? Mislim, ne razumem. Nema potrebe. I kad meni neko kaže, jo, ja se plašim i ne znam šta, mislim, a šta ti strah pomaže u životu? Mislim, šta ti je pomogao strah u životu? To pomaže, to dovodi do boljitka nekog. Jer ljudima bolje. Pošto ljudi svi kao da nikad neće umreti, znači to je prosto neverovatno. Oni samo misle o tome samo da ne umrem, samo da ne... Mislim, ne, mi moramo da napustimo fizički svet. Niko ne želi da živi u fizičkom svetu zauvek, mislim, u istom telu. Znači, čemu je poenta 1000 godina živimo u istom telu, na primjer. Ne, poenta su iskustva u fizičkom svetu. A s druge strane, ljudi moraju da prestaju se plaše smrti, osnovna stvar. Znači, osnovno. I to treba i decu učiti od malena. Znači, nema strah od smrti. Mi svi odlazimo odavde. Ali, mislim, vraćamo se kući u duhovni svet. Ali, osnovno što mora da se zna, ti si došao ovde da se igraš, došao si u igru i treba da postaneš dobar igrač. Da postaneš dobar igrač, moraš da ukloniš strah. Strah ne dovodi dobro. I kad ukloniš strah, onda ti si u kontroli. Onda ne mogu da te kontrolišu. Kako mogu da kontrolišu? Mislim, ne mogu. O tome se radi. Ja recimo kad sam bila hapšena u Beogradu, ja sam to gledala kao, meni je to sve bilo kao neki američki film, majke mi.
Znači, oni su došli, to je sve tako bilo, samo su falili psi. Ja sam razmišljala, rekao, šta je sve, je li moguće da se ovo meni dešava? O Bože, kao da sam u nekom filmu, možda skrivena kamera, Trumanov show, otko znam, mislim, znači, to je tako neko čudno osjećanje, ali vada što sam svesna svega toga i znam zašto mi to radi, žele da me uplaše, da nikad ništa ne pričam, da čutim, da se povučem, mislim, znam te taktike, one su uvek kod mnogih to upali, ali ovaj... Ali meni je to bilo sve tako i ja sam sve to tako doživljavala, potpuno ono, razmišljam, neko dobro da mi nije sin kod kući i supru koji ne žele da se odvaju od mene, meni bi bilo super tamo, možda bi mogla da prevodim u zatvoru, mislim, ne znam, mislim, potpuno, znači ja sam potpuno neki drugi tip koji drugačije gleda na život. Zato što znam o čemu se radi i znam šta se pokušava. Znam sva te iskušenja koje nam daju, sve što nam u životu, kako da kažem, nameću, namjerno, znači namjerno da padnemo ili ne znam šta, ali poenta je ne da sada mi da padnemo i kao, e gotovo, kraj. Ne, suprotno, ustaneš i kažeš, dobro, ajde, završili smo s tim, idemo dalje. Znači, to je život. A sve ovo ostalo, šta je to? Nema veze sa životom. Da, meni neki bliski ljudi tako umeju da kažu nekad, znaš šta, možda će da nam daju neki novi, neko novo medicinsko sredstvo koje će da odloži smrt, kao postaćemo, živećemo večno. Kao borbu, da. Da, ili bio sam sa ocem Rašom, to je moj duhovnik, inače mnogo ovako čovekoljubiv. Imam mnogo ljubavi u sebi. I on je, bio sam sa njim dok je ispovedao jednu staricu, ona je imala oko možda 90 i nešto godina, 93-4. Znači jedva se kreće, znaš. I ima nešto malo od tad bila bolesna i on ispoveda se kod njega i tu pričaju o životu svemu i kaže ona, pa šta sad? Šta ćemo sad? Kao, pa ništa, ove lekove neke pijem i idemo dalje. Znaš, uopšte nije ni pomenula ovaj eventualni odlazak na onaj svet. Znači, ne žuri žena. Tako je. Isto ono što si pomenula, da nas oni dugo programiraju, već odavno. Ima onaj film Children of Man. Ne znam jesi li gledala. To je ono kad se ne rađaju više bebe. Da. Tako da, filmovi poput tog filma, ja mislim da baš onako utiču. I eto, sad su i krenuli ti problemi. Mnogi parovi imaju problema sa nemanjem potomstva. Tako da, čudne su te priče i ti apokaliptični filmovi koji su baš dosta popularni u poslednjih 10 godina. Ništa, evo, sledeće pitanje vezano za zdravlje. Mnogi, ali zaista mnogi ljudi imaju problema sa tim propusnim bušnim crevima. I želim te pitam šta su to propusna creva. Pričao sam već sa doktorom Kamenovim, on je inače imunolog. On kaže da je to zbog mleka, zbog kazeina, kazein A1, i kaže da je to zbog pšenice, eventualno zbog mesa, koje je prepuno antibiotika od životinja koje su hranjene koncentratima i koje su špricane antibioticima i tako dalje. E sad, možete li da pojasnite ljudima šta su to, eto, propusna creva? Koji su simptomi, kako je došlo do toga i kako se lečiti? A to je malo ovako šira tema u smislu, posebno šta su uzroci, jer pošto naša creva prirodno nisu propusne. Znači, naša creva, tanko crevo, znači mi apsorbujemo, znači sa digestivnim enzimama mi razlažemo hranu i onda posebno proteine kao što su recimo gluten i kazein. I onda poenta je da mi kroz crevo unesemo nutrijente koji su nam potrebni iz tih sekundarnih izvora, pošto primarni izvori hrane za naše ćelije su sunce, kiseonik i voda. Onda mi kroz hranu, to je sekundarni izvor, odakle možemo takođe da se ishranjujemo, ali čista creva i sposobnost da tanko crevo posebno funkcioniše kako treba je najbitnije kako bi
Jer mnogi ljudi, recimo, čak i kada se zdravo hrane, ne unose nutrijente u sebe, jednostavno nešto ne štima u crevima. Ima neki poremećaj, obično može da budu i ta propusna creva problem. E sada, ja sam, pošto naravno medicina nema pojma ništa, i oni ne znaju ni jedan uzrok ni za jednu bolest ni ništa, oni prosto, znači ja mislim da bi oni mogli u stvari da za sve krive vodu i vazduh, mislim. Antibiotik, jedan, drugi, treći, četvrti, peti, ne, šesti. Ne, to ništa. Znači, oni samo to rade. A, dobro, ovaj, uradite onaj antibiogram, e, sad nova bakterija, novi antibiotik, izvoli. Antibiotik znači protiv života, tako da ovaj, to nam je sve govori u stvari vezano sa medicinom i njihovim načinom lečenja, odnosno održavanja bolesti. Šta je bitno kod propusnih creva? Oni na raznim mestima će dati različita mišljenja. Znači, to su sve mišljenja. Međutim, ja sam prevodila pre nekoliko godina doktorku Senef, Stefani Senef iz Amerike, koja je radila studiju gde su povezali u stvari da glifosat kojima se prskaju žitarice i koji se koristi kao za zaštitu useva, u stvari ima jako razumnu moć i može da izazove u crevima problem. A takođe je bio problem u stvari kako se to, zašto neki ljudi to imaju, neki nemaju. Takođe su otkrili, kada su radili u laboratoriji, ona i njen kolega su proučavali sastojke određenih serijala hemijskih sredstava koji se ubrizgavaju i onda su otkrili da otkrili su glifosat u tome. Što znači, ako se to ubrizga, to definitivno može da dovede do propusnih creva. A propusna creva mogu da dovedu do mentalnih poremećaja. Zašto? Znači, ako u telo se unese toksin koji je jako razoran, kao što je glifosat, onda će on napraviti u crevima, znači, te zidove ćelijske, on će da pravi, da ih širi, kako da kažem, da tu mogu da prolaze, recimo, toksini u krvotok, koji ne bi smeli, jer naša creva štite naše unutrašnje organe. I zato ubrizgavanje je loše, a kad unosimo kroz nos, usta, ili kroz kožu, znači onda mi imamo neku zaštitu, kako da kažem, kroz ta creva. E sad, ono što se otkrilo, da recimo, kod dece sa autizmom, ako se uradi, mislim da se zove urinarna peptidurija, je proces, mislim iz mokraće se radi, i onda se proveri, znači detetu se da unosi gluten i kazein, kao proteine, koji su treba u telu, znači naše telo da ih razloži, a da bi mogli da nešto iskoristimo. Međutim, šta se desi? Ako dete ne može da vari to, a ima propusna creva, onda to uđe u krvotok i onda dođe do mozga i onda krene da pravi mentalnu maglu, može da pravi halucinacije, može da pravi anksioznosti, može svašta da radi. I onda se tada shvati, zato se deci s autizmom uglavnom odmah uklanja iz ishrane gluten i kazein, zato što oni to ne mogu da vare, a s druge strane imaju propusnu crevu. I onda jedan doktor, isto sam ga prevodila, doktor McDougall, mislim da je, on je objašnjavao, pošto autizam i šizofrenija imaju iste simptome u principu, s tim što je šizofrenija kod odraslih, a autizam je kod dece. I on je objašnjavao zašto deca s autizmom i odrasli ljudi sa šizofrenijom, zašto imaju te simptome. I rekao je da su stvari kazein i gluten za njih droga. Znači, bukvalno kao droga, kao morfijum. I zato oni stalno to traže. Stalno traže tu hranu, tu vrstu hrane. Za njih oni bi mogli da žive na tome. Mislim, ne mogu da se ishranjuju s tim, očigledno. To nije hrana za naše ćelije, ali taj uticaj droge je za njih kao ljudi koji jedu meso. Znači, to je isto kao vrsta droge, kako da kažem. Ja kad sam se skidala s mesa, ja sam bila veliki mesojed, a ja sam, kako da kažem, nekoliko godina, Marija. Skidala s toga. To je bilo kad sam imala 40 godina, znači pre skoro 9 godina. Znači, ja sam se skidala s mesa, sa svih životinskih proizvoda sam se skidala,
ali s mesa koje sam najviše jela, tri puta dnevno, to mi je bilo uglavnom da se skinem s toga. Iako sam ja nulta grupa i pričali su po, kao po krvi, kao ti treba da živiš na tome, ne znam ovo. Međutim, ne, meni je svanulo kad sam izbacila to. Znači, ne da mi je svanulo, nego nemam reći. Znači, potpuno sam se preporodila, potpuno sam se pretvorila u nešto sasvim drugo u odnosu. I također kad sam izbacila životinske proizvode, meni se nešto u glavi razbistrilo. Mislim, to mi je bilo prvi pokazatelj da u stvari biljna ishrana je ishrana za nas. A sve to drugo, jednostavno pravi, čak i žitarice mogu da prave probleme. Posebno što ih prskaju, jako puno ih prskaju. Posebno naravno pekarama, mi znamo da oni ubacuju te aditive i neki put im se omakne tako pa se ljudi razboljevaju. Nisu ni svesni zbog čega. Previše je trovanja ljudi. Ali najgore od svega što ljudi uopšte ne kapiraju da, recimo, bolnice su baš pune svaštoje, da mi nemamo tamo frutarijance po bolnicama ili tako. Mi jednostavno imamo ljude koji raznoliko jedu, uče nas da treba raznovrsno da jedemo. A u stvari ne, što je jednostavnije, to bolje. Zato su frutarijanci, najzdraviji frutarijanci su upravo oni koji jedu jednu vrstu voća na dan. Znači, to su kao monofrutarijanci. Znači, ne jedu da mešaju dve voćke u toku dana, nego samo jednu dnevno. Zato što ima logike, zato što ako naši organi za varenje treba s nečim da se bave, onda je dobro da se bave sa istim nečim, a ne sa 1500 stvari da se ubacuju, onda to je apsolutno mučenje. Naprimjer, jedu samo jabuku, danas samo jabuku jedu i ništa više. Pa jedan dečko se izlečio tako od depresije i od epilepsije. On je mjesec dana samo jeo naizmenično banane, pomoranđe, i ne sad se sjeti koja je bila treća voćka. Ali i to je bilo to. I on priča o tome. Snimili su ga odgovor. Ja sam ga prevodila. Znači, voće se inače preporuče za čišćenje organizma. I naravno, ja znam i ljude koji samo jedu voće. Mislim, meni je voće najomiljenija hrana. Mislim, meni je voće apsolutno, što kažem, mogu da živim isto tako, samo voće uopšte. Opet, s druge strane, jako je teško razbiti te programe koje su nam nametnuli. Znači, nije meni bilo lako pre 9 godina, tek tako da ja, ali pošto mi je rečeno zbog zdravlja, meni je doktor Četović to u stvari rekao, mislim, jer on je pomogao Novaku, ne bi bio Novak broj 1, ja mislim da njega nije upoznao. On je tačno vidio šta njemu treba i na čemu da pomogne sebi, da bude najbolji u tome čime se bavi. Ali on je rekao meni, kaže, gospođo, ne znam zašto se trujete toliko. Mislim, ja sam imala 105 kila, mislim. Kaže, samo voće i povrće, ništa drugo. Bukvalno to je to tako rekao. I ja razmišljam, rekao, ako ja krenem tako, mislim, pomislila sam da ću da se pretvorim, da ću biti ono kao anoreksična osoba. Međutim, ne. Ja sam izgubila 20 kilograma, ali nisam postala anoreksična. A niti sam se vratila na tu neku kilažu kad sam bila devojka. Znači, jednostavno, telo mi je stalo tu negde posle 20 kilograma izgubljenih i nekako tako se najbolje osjećam se snažno, ne znam. Tako da, sad naravno, svi smo mi različiti i opet kažem, sve ide iz glave, znači mora čovjek i na to da toga bude svestan. Jer misli koje mi ubacujemo u našu podsvest, one sve vreme rade, podsvest se time bavi. I radi na tome da se to ostvari, šta god mi je to. Zato si kaže, pazi šta želiš u životu. Baš zato da bi, kako da kažem, mi smo, kako da kažem, nesvesni smo, jako smo nesvesni, uopšte nismo svesni mnogih stvari, uopšte ne znamo kako sve funkcioniše. To je najveći problem. Zato i mogu ovo sve da nam rade, zato što mi jednostavno, kako da kažem, oni nas truju, ljudi uopšte nisu svesni toga. Ljudi i dalje misle da hrana nema veze šta jedeš. Mislim, kako nema veze? Ima veze. Ti si to što jedi, mislim, ima velike veze. Ali dobro, znači, sa propusnim crevima, u stvari ljudi, sad, kako izlečiti propusna creva? To je ono što je interesantno. Ja uvijek preporučujem ljudima da urade alergije na hranu, zato što, iako recimo voće zdravo i povrće zdravo, neke ljudi imaju problem s nekom vrstom voća, neki imaju sa nekom vrstom povrća i onda ne treba telo maltretirati ako ćeš imati reakciju koja je loša na to. Također ima i ta histaminska reakcija kod ljudi sa propusnim crevima, da oni jako loše reaguju, počnu da im crvene obraze i šta znam, u crvene uši i imaju jako loše reakcije na neku hranu. A jednostavno ne mogu s tim da se izbore. Tako da
opet kažem, što je jednostavnije, to bolje. Mislim, ja sam išla na ono čišćenje organizma, doktor Borovo Jasin to uvek preporučuje, postovi na vodi, ovaj, on je radio i suvi post 11 dana, znači jednostavno zna čovek i sobstvenog iskustva i kao lekar zna šta pomaže da se što pre telo očisti. A ljudi koji nemaju neke tegobe, a žele da poprave zdravlje, treba da isto, recimo, odrade te alergijske, da provere intolerancije na hranu, zato što zaista nema potrebe čovek da maltretira sebe, odnosno naše telo. Mi jedemo da bi kao uživali, a u stvari mi treba da jedemo, da unesemo gorivo neko, ako već jedemo, ako želimo kroz hranu da unesemo neko gorivo. Po meni najbolje gorivo su primarni izvori. Znači, ništa ne može da zameni sunce, kiseonik, vodu. Jednostavno, ja pijem samo destilovanu vodu, znači prečišćenu vodu. Ja je stavim kod prozora, recimo, kad je napravim, u staklenim flašama, sunčeva energija, ceo dan bude tu. I onda pijem tako, ako želim još nešto ekstra, dodam par kapi limuna. To je ono super. Ljudi koji vole da jedu, jedino što mogu da im preporučim je da što sporije jedu, da što više žvaću tu hranu, da se ona pretvori u tečnost, da bi organi za varenje, jer je to tanko crevo, ima dosta vezano i sa tim, jer to ima taj SIBO, recimo, problem kod dece i kod odraslih, da u tankom crevu se odjedan put, očigledno se to skuplja, oni kažu, ne znam, bakterije, naravno, i šta znam, ima i parazita u telu, ono, ali bakterije i paraziti... Oni nisu naši neprijatelji, tako da kažem, oni su čuvari našeg organizma. I oni se po potrebi menjaju, to je taj pleomorfizam. Sad su mi naravno sklonili taj video sa YouTube-a, pošto, mislim, objašnjava mnoge stvari, ali nema veze, ja inače postavljam sve na Odyssey, na BitChat, tako da sve što mi skinu sa YouTube-a ja stavljam na ove druge platforme. Jer su to jako važni klipovi za ljude da shvate u stvari šta je naša biologija, kako to funkcioniše, kako mi utičemo na to, kako da promenimo navike. Ja uvek biram kada prevodim, volim da biram lekare koji su dali rezultate. Znači, lekari koji su izlečili dijabetes za 2 nedelje, onda oni lekari koji su izlečili dijabetes tip 1 za ne znam koje vreme. Opet paraliza, sve neizlečive takozvane bolesti. Meni su takvi lekari su mi ono zakon, da kažem, zato što oni, na primjerima, preporučujem emisiju da je doktor Borovo Jasin gostovao sa 2 svoja pacijenta koji su se izlečili od raka, da oni govore, oni su, nisu mladi ljudi, oni su stari ljudi, ali oni, znači, nema veze koliko godine imate, vi uvek možete da promenite život, skroz, znači, to hoću da kažem, to su kao one žene koje, recimo, sa 60 godina, 65 godina ulaze u penziju i onda jedan put krenu da se bave fizičkim aktivnostima, da igraju, da idu teretanu, da trče, da ovo, da ono, odjedan potpuno se promene. Znači, to su te neke stvari, znači, nikad nije kasno. Jer naše telo, naše ćelije imaju samo jedan zadatak, a to je da se stalno obnavljaju i da žive. Znači, da ne umiru. A mi odlučujemo koliko će to da traje. Znači, mi smo ti koji odlučujemo. A nije to neko drugi. Mi našim načinom života, koliko čovek spava, od 10 uveče do 2 ujutru se prave hormoni u telu, znači mi ne treba da jedemo posle 7, zato što tada treba pankreas da se odmara i da krene da se pravi melatonin za spavanje, na primjer. Ako jedemo u 10-11 uveče, sve se pomira. I onda to tako, ali niko to, kako da kažem, zašto to ne učimo u školi? Valjda zato da bi postali zavisnici korporacija. Ja ne znam u koji drugi razlog, zašto nas to nisu učili u školi, zašto se to krije? I zašto nama sada, eto tako, evo sad su mi klonili, nisam mogla da verujem. Ajde što mi sklanjaju klipove na YouTube-u što sam prevodila pre 5-6 godina vezano za bocke, šta ja znam. Ne, oni su mi sada uklonili video gde jedan čovek objašnjava kako sirovom hranom da se izleči autizam i kako su se neka deca izlečila sirovom hranom od autizma. Znači, to su mi uklonili. I šta, kao to je misinformation. Kako misinformation? Mislim, to su ljudi koji su se izlečili, znači, mislim, ne razumem, ali dobro, mislim, jasno je da je ovo psihološki rat, vodi se rat sa dezinformacijama, informacije su dostupne prave, ali čovjek mora malo da se pomoči, malo da uključi glavu,
malo da kritički razmišlja, posmatra sve i da malo, ovaj, kako da kažem, vidi tu veću, tu širu sliku, zato što već smo ovo doživljavali, nije ovo prvi put, kako da kažem. To se stalno ponavlja, mi stalno nove igre, samo je poenta da ne padnemo opet na ispitu, jer mi stalno padamo u stvari na ispitu, ne svi, ali većina, nažalost. I onda igra je sada da pokušamo da manjina padne na ispitu, a ne većina. Mislim, eto, ne znam kako drugačije da se... Mislim, baš zbog ovih budućih generacija, jer buduće generacije, ako ih uvedu u transhumanizam, onda mi smo pali na ispitu. Mislim, to je moje mišljenje. Inače, ja sam uradio test intolerancije na hranu. Ovde u Srbiji to košta negde oko 2.500, to je oko 20 eura. I tu ima negde oko preko 100 namirnica. Mislim da je blizu 150, tako nešto. I to je ono, izvaditi krv i na osnovu nekih njihovih analiza oni ti kažu da li si alergičan, da li si tolerantan na bundevu, na riblje meso, na puter, na margarin, na sve, na avokado, na naranđu i tako dalje. Ne znam koliko je to relevantno. I možda ovo što ste baš rekli, da se uradi test alergije, tipa na gluten, na glukozu, to je možda bolja solucija. Pa ja u svakom slučaju bi izbjegavala sve sa glutenom, zato što jedan klip koji sam prevela vezano za pšenicu, ali mislim, govori se o današnjoj hibridnoj pšenici. Zato što današnja pšenica nema veze sa pšenicom od pre 100 godina, nikakve. Znači, apsolutno ništa. Kao što danas je soja, sve GMO, teško je naći organsku ili kukuruz isto. Tačno, jednostavno ima neke namirnice koje oni namirno pretvaraju veštačko i ono što nama smeta. Nešto što nama smeta. Znači, sada u pšenici, ja mislim da ima 40 puta više glutena nego što je bilo originalno. I to je problem. Kad se sve sklopi, kako da kažem, znači i trovanja, i zračenja, pa loše spavamo, i konstantno napadanje lošim vestima, strahovima. Dakle, mi nas bombarduju sa svih strana, to je prosto neverovatno. I zato ja razumem da mnogi ljudi padnu pod pritiskom. Jer nije lako kad tebe non stop neko gura na put i ne da ti da ustaneš. Nije lako, ja to razumem. A opet s druge strane, mislim, ljudi moraju da se probude. Ne možemo mi da dopuštamo, da stalno mislimo da smo mi mali, da mi ništa, a mislim, sve ono što se dešava se radi zbog nas. Mi smo, znači, u matriksu koji je namenjen za ljude, nas, za čovečanstvo, a da mi nešto doživimo, iskusimo i tako dalje. Problem je što jednostavno oni uspešno sve to rade zato što oni kuvaju žabe jako sporo i onda oni kreću od malena. Znači, kad sam ja bila dete, šta su radili? E sad možda... Naravno, mi kao deca, mi imamo tu neku intuiciju, prirodu, međutim, oni nas tako treniraju da mi to potpuno izgubimo i šta znam. E sad, možda to što sam ja učila sviram violinu, što sam se bavila muzikom, što sam odrasla uz muziku i bila okružena, znači, nekom drugom sferom, kako da kažem, života, gde je stalno bilo veselo. Mislim, mi smo živjeli na spratu, a baba Radojka i Tine su živjeli ispod nas. Gore je bila klasična muzika, dole narodna muzika. Mi smo stalno, ja sam kao dete non stop samo sam bila u muzici. I što sam učila, znači jer učenje instrumenta je jako zdravo za razvoj, za kognitivne sposobnosti kod dece. A da ne pričamo o koliko je važna opšte, kako da kažem, razvijanje tog emotivnog vezivanja za instrument ili kroz pevanje i kroz, kako da kažem, kroz lepotu muzike, mislim, ne pričam ja o muzici danas koja se pušta na televiziji i s čime se truju ljudi i deca. Ja govorim o nečemu što je, kako da kažem, mislim, Radojka je pisala pesme koje su bile uvek o ljubavi. Znači, sve nje, ja baš gledam tekstove, ona izgleda birala samo tekstove i samo ljubav prema selu, prema majci, prema mužu, prema bliskim ljudima, znači to je stalno bilo nešto lepo, kako da kažem. Ovo danas što deca slušaju, to su psovke, to su, ja ne znam, sve ružno. Da, onako ljubav, baš je... ljubav prema novcu, prema brzim kolima. Da, baš tako. Znači, to je ta neka vrsta, kako da kažem, potpuno drugog odrastanja nove generacije. Potpuno drugo, znači nema...
nema tu poštovanje prema porodici, prema roditeljima, prema drugim ljudima, mislim. Jeste, to ja se se nekad sećam. Učilo. Ja se sećam iz svog odrastanja, ja sam ovde ispred zgrade imao veliki voćnjak i to su sedmospratna i osmospratna zgrada. Znači, bilo je 20 deteta minimum i svi smo trčali oko ovog voćnjaka, tu smo sigrali po ceo dan. Znači, ja sam znao nekad da pojedem dve, tri jabuke i majka ga me zove na ručak, ma kakav ručak, ne pada mi na pamet. Znači, ceo dan sam na par jabuka i ono što si rekla malo pre, programirani smo, stvarno smo programirani. Meni je ponuđeno, dobio sam posao dok sam studirao u teretani. I ja sam radio ono na pultu, tu sam i kad sam imao vremena i učio, posle su mi ponudili da ja vodim tu teretanu. I ja rekao, ajde, sad ću da se pokažem da budem tu jedan od najspremnijih, da izgledam fantastično. I onda sam ušao u tu priču previše. Hrana, proteinska ishrana, ono, nemasni sir, pileće belo meso, riba i tako dalje. I toliko sam ušao, toliko je zapravo sam instalirao taj program u svoj mozak da sam jedva posle se iz toga iščupao, ali bukvalno. Ja sad kad gledam te napucane momke, srećom nisam uzimao ništa od ove hemije, možda sam u surutku u prahu i tako to, ali nisam ove gluposti. I kad gledam ove momke, ja ih gledam malo sa sažaljenjem, jer znam u čemu su zapravo i koliko će teško iz toga da se iskobeljaju. I onda sad, ovo što si rekla, kad se setim svog detinjstva, u čemu je problem? Mislim, eto tad imao sam bukvalno po jedan obrok dnevno i čak i tad kad me zove majka i ono, zašto sad moram da idem kući? Znači, meni su uopšte ne ide, ja nemam potrebe, znači, ne traži mi telo hranu. Svi smo mi to doživljavali kao deca, to je ono što je interesantno, ali mi smo u to vreme, kada smo mi rasli, mi nismo imali virtuelni svet, a mi smo imali pravi svet, mi smo živjeli u svetu, mi smo koristili naša tela da budemo na polju i da se družimo. Mislim, mi se i rodimo da se družimo. Koristili naša tela, bravo, bravo. Tako da. Je, a oni hoće ove nove generacije da su u kućama, virtuelno, da ništa, samo sede i gledaju i tako komuniciraju i da to postane normalno i da sve što smo mi radili da je nenormalno. A to je ono što je interesantno, jer apropo priče da nismo hteli ništa da jedemo, zato što mi smo bili na polju, mi smo uzimali to primarno. Znači, ti primarni izvori su sunce i kiseonik, koji su spoljašnji. Znači nisu u kući, nemamo sunce u kući ili ne znam šta. Zašto je voće najbolje za nas? Zato što voće sadrži sve to u sebi, i kiseonik, i sunčevu energiju, i vodu. I zato naše ćelije se oporavljaju brzo na voću. E sada, Viktor Truviano je meni bio interesantan zato što on pričao svoju priču gde je rekao da kad je bio dete, on je danima bio napolju i nije jeo i pio. I on je u stvari bio bretarijanac od malena i posle se, naravno, kako je rastao, počeo kao svi drugi, normalno kopira druge, starije, i onda je tek oko 30. godine opet se vratio tome zato što je osetio da mu je to potrebno, da ne može da preže. On je bio violinista isto kao ja i on je imao poznate roditelje, muzičare, i on je isto dosta nastupao i radio s učenicima. I onda mu jedan po jednom momentu svega toga bilo previše. Tako on priča, znači u tom intervju. Ja sam ga prevodila, sam napravila video s njim, gde ga i pregleda lekar, gde on kaže, nikad nisam video, osim kod frutarijanaca, da neko ima tako dobar hormonalni status u telu, a bretarijanac, mislim, čovek koji ne jede. Naravno, onda bi postao bretarijanac, njemu je to trebalo godinu dana i on je objasnio šta je radio, koje su tu etape bile. A nije on to radi u gradu, mislim, da nam bude jasno. Znači, ako bi ja htela da postanem bretarijanac, ja bi morala da se osamim, kako da kažem, u smislu da budem negde u prirodi. On je izabrao planine i da jednostavno prolazim kroz te etape skidanja, znači sa tvrde hrane, koju moraš da pretvaraš u vodu ustima da bi se lakše varilo i onda polako, polako, polako da se dođe do samo vode i onda posle vode se prestani sa vodom. A razlog zašto ti pretarijanci, pošto ih je u stvari sve više i više u svetu, sve više i više ljudi želi taj
način ishrane, zato što je to jedini pravi način u smislu najčistijeg unosa. I zato kaže, mora da se pazi gde se živi, zato što je potreban čist vazduh, potrebno je sunce. I, što se tiče vode, to je ono što je kod braterijanaca interesantno, oni vodu unoče kroz vlažnost, znači kroz kožu. Oni tako unose vodu za ishranu. E sada, ja sam prevodila, imam na kanalu, imam playliste na mom kanalu i sad imam braterijanstvo playlista sa svim prevodima koje sam ja uradila. Bila je trudnica jedna koja je braterijanka. I onda ona je pričala o svom iskustvu i ta babica koja je porađala isto ispričala vezano s tim, a dete je njeno bilo drugo. Pitali su ga, jesi ti braterijanac? On kaže, ponekad. Oni kažu, kako to ponekad? Pa kaže, kad ja hoću. Što znači da smo mi svi u stvari rođeni braterijanci, samo što nam ubacuju te programe, da taj program izbrišemo, da ga uopšte ne koristimo. Jako je to osnovni program? Jer to ide po redu, ide braterijanstvo, pa frutarijanstvo, pa onda ide veganstvo, pa vegetarijanstvo, pa onda idu svašto jedi. Ali u kom smislu, ja sam slušala onu Anu Jakubu, koja inače drži te kurseve suvog posta. Pošto ja sam radila 7 dana, ona radi 11 dana suvi posta. I sada ona je objasnila da ona tu mnogo naučila vezano s hranom i da je dosta toga promenila. Uvek savjetuje ljudima pre nego što dođu na kurs kod nje da budu na sirovoj hrani. Da bi se telo, kako da kažem, jer sirova hrana sadrži to što nama treba iz primarnih izvora. I onda kad si na suvom postu, da bi uspio da telo, sad uđe u taj novi program ishrane, a to je kroz primarne izvore, da bi se ti navikao, ti moraš, jer ona kaže, ljudi koji su dolazili svaštojedi koji jedu puno mesa i to, oni nisu mogli ni 2 dana da izdrže, zato što su bili toliko zatrovani. Jednostavno, telo je zatrovano kad ti unosiš sve i svašta. Znači, jako puno meša stvari, plus životinski proizvodi, oni nas jesu učili da mi to treba da unosimo zbog proteina, međutim, ljudi ne kapiraju da mi kad unosimo životinske proteine, mi to ne možemo da iskoristimo, to nisu ljudski proteini. Mi moramo te životinske proteine da razlažemo u aminokiseline, da bi onda naše telo to sklopilo u proteine ljudske koje nama trebaju. I zato je onda naravno da je logičnije da ti onda iz biljnih izvora unosiš aminokiseline kao i te životinje koje jedeš, zato što one unose tako aminokiseline i prave proteine. Da, odakle konju i volu onoliki mišići samo tako što pasu travu. Da. Tako je, apsolutno. I tako da ima puno, puno laži da bi se ljudi zbunjivali, ali ja znam da je to najveći problem je skidanje sa hrane, zato što hrana jeste adiktivna. A kao šećer, veštački, kao svi ti aditivi koje oni ubacu u McDonald's i, mislim, ja sam sve to jela, ja sam potpuno svesna toga. Ja recimo, sad kad bi meni neko dao da pojedem nešto što sam pre jela, a ja odmah osjetim i hemiju i koliko je sve to nezdravo. Znači, moje telo sad to automatski prepozna. A kad čovek, tako je bilo i sa pušenjem recimo, ja sam pušila kao devojka i onda ne znam, neko vreme sam prestala i sećam se, neko mi je ponudio, ajde kao da popušiš, ali nisam videla koliko je bila jaka cigareta, znači koliko to bilo miligrama, ne znam, baš je bilo ono jako. I ja, ajde kao, i ja da popušim, ja uzmem dim i u tom trenutku ja sam mislila da ću se onesvesti. Znači, taj dim je prošao kroz ruke, kroz noge, znači kojom brzinom je to prošlo kroz krvotok. To je, kad sam ja to ukapirala, da, rekao dalje. Da, nevjerovatno, jeste, osjetiš ga odmah, da. Odmah. Ja sam isto prestao sa tim, da. I onda sam kakvi. Alkohol nikad nisam volela, bukvalno sam alergična na alkohol, ubeđivali su me da ću postati, ne alkoholiča, nego ću početi da pijem tamo posle 30. Ne, ništa, to nije uspelo, jednostavno ne volim. Tako da, meni telo odbija alkohol sada. Sada, jel? Da. Baš ga odbija onako, ima mali gucljaj piva, već imam neku kiselinu koja mi se vraća kroz jednjak. A rakiju sam mogao, sad ne mogu ni rakiju. Mislim, ja nisam neki pivopija. Jesam ono, ne znam, onim 19-20 godina, tad smo eto pili, izlazili smo i tako. Ali evo sad, u posljednjih 5-6 godina,
baš imam tu neku alergiju i što kaže otac Raša, hvala Bogu, tako da idem. Da. Pa telo nam šalje signale. Telo šalje signale, samo ljudi to ignorišu. I zato dođe do tih razvijenja, tih bolesti i poremećaja u telu. Meni je žao što deca toliko stradaju, to je tako trovanje, jer mislim deca nasleđuju od roditelja hemikalije i teške metale iz tela. Mislim sve to ide, kako da kažem, nekim redom. Zato ja kažem budućim roditeljima da treba da se očiste pre nego što će da prave dete, zato što je važno da se taj DNK, znači koji se nasleđuje, znači i daje novim generacijama, da bude čist u smislu sa što manje tih, kako da kažem, jer mislim, osnova je, znači ako čovjek ne želi da menja ishranu, onda mora obavezno mora da radi čišćenje. Ono bukvalno da ne jede danima i tako, da bi se telo čistilo. Da, pa trenutno sam krenuo isto sa tom autofagijom. I polako ulazim u to i planiram isto da tu budu i 24 sata i kasnije 48 sati, pa ćemo da vidimo. Da, da, da. Ali dobro, Pa telo će biti zahvalno, da. nadam se. Ništa, Marija, idemo na sledeće pitanje. Kako gledate na pričešće? Znači to mi, pravoslavni hrišćani, koji smo se eto pričešćivali poslednjih godina dok je trajala ova pošast, ja iz mog iskustva ne znam ni za koga da se razboleo, što se tiče ovo iste kašičice koje smo koristili, a kasnije tu, kako sveštenici nazivaju krv Hristovu, to vino, sveštenik posle svih onih ljudi on to popije. I to u sredo one krize koja traje već evo, posljednje 2 godine. I ja ne kažem da bolest ne postoji. Postoji i možda je i malo snažnija nego što je bila, ali koliko je zapravo ona snažnija ako se uporedi sa ovim što si malo pre rekla, junk foodom i otrovima koje inače unosimo i koja nam eto, upropašćava imunitet. I dodamo na to užasno ove negativne vesti sa TV ekrana koje ulivaju i očaj i beznađe. Tako da, eto, pitanje za tebe, šta misliš o pričešću? I inače, šta misliš o hrišćanima koji su duboko ušli tu u veru i o samom tom činu pričešća? Ovako, ja sam proučavala dosta vezano, a doduše imala sam i dosta rasprava na Facebooku i sa mojim gledanjem na celu tu priču vezano za pričest, za čišćenje organizma, šta sve to stvari znači. Takođe u Isusu Hristu dosta ljudi mi priča jednu priču. Mislim, svi imaju različite informacije, svi imaju različita gledanja i tako dalje. Ja naravno posmatram to više onako, pošto ja znam da je Biblija bila dosta prepravljena i prevođena pogrešno i šta ja znam, znači to se ni ne krije, mislim, to je jednostavno tako. I onda mora čovek da bude jako oprezan sa celom tom pričom, zato što imamo više svetih knjiga, više religija, jedan Bog. I onda, s jedne strane, to je i napravljeno da bi se ljudi, da kažem, raspravljali i opet kaže kao ono zavadi pa vlada, jer to jeste, sve se svodi na to. Životinje u svom svetu nemaju te probleme koje ljudi imaju, mislim, sami sebi prave što kaže, ali oni nama to nameću da se mi oko toga svega raspravljamo. I sada dok je bilo, mi smo bili ovde zatvaranja prošle godine i nije bilo dozvoljeno da se ide u crkvu, međutim, moj brat i ja smo recimo jednom nedeljno pevali bez obzira na sve to, onda jednom moji roditelji i tako. Išli smo sa sveštenikom da znači pevamo ove liturgije svake nedelje, jer to mora da se održava, kako da kažem. Bez obzira na sve, naravno to rade ljudi koji nemaju strah, opet da potvrdim, znači jednostavno ne može čovek, mislim, da sedi kod kuće i da kaže dobro, rekli su i tako mora, mislim, ne mora. Naravno da ne mora, mislim, izvinjavam se, ali stvarno ne mora. I ne treba. Tako je, pa vidiš, nisu smeli da nas diraju, jer u to doba, kad je bila zabrana okupljanja,
znači, baš je bilo ono, puno ljudi je bilo ovde u nekim našim crkvama. U Beogradu, recimo, mislim da nije baš toliko, ali ovde, pošto smo malo sa strane, ajde, ja sam iz Niša, pošto su crkve bile pune i niko nije smeo da nas dira, nije policija dolazila. Mislim da... Pa mislim da i policija shvata da je to, mislim, potpuno. Ni nas ovde nisu, jako smo pevali, mislim, čulo se i tako dalje, ali nisu smeli to. Tako da mi smo se svake nedelje pričašćivali, da kažem. Naravno, ja kao neko ko je stalno na postu, ja sam se pričašćivala bez problema u smislu, ja mogu se pričastiti stalno, pošto se tako ishranio. Međutim, neki ljudi ne kapiraju, tu su bile dosta rasprave oko ishrane kad si na postu. Zato što oni guraju ribu, a riba je životinja morska, kako da kažem, znači, nema razlike između lososa i pečenja, što se tiče mesa kao mesa. Seafood, odnosno mislim na morske plodove, oni se smatraju insektima, kako da kažem, morskim insektima, kao da jedemo komarce i buba švabe, mislim. E sada, tu je bilo dosta rasprava, zato što sam ja stalno govorila da to treba da se promeni, zato što ako ćete da postite, da bi se pričestili to, da bi se očistili, pojete da se čistite, ne možete vi da se pričestite, jeli ste nedelju dana baklave. Ja ne znam šta ste se očistili, od čega. Jer pojete da se vi očistite, jer što kažu zdravom telu, zdrav duh, znači u čistom telu vaš duh dolazi do izražaja u smislu da mu je lepše i bolje i prijatnije je u telu koje je čisto, kako da kažem. I onda sam taj čin pričesti je jak u smislu, zato što u svetu da imamo placebo i nocebo, znači placebo gde mislima želimo da bude dobro i nocebo gde mislima želimo da bude loše, mislim, tako je namešteno i napravljeno, čovjek ima moć da bira, kako da kažem. Jer to kad se izređaju svi ti ljudi, u poslednje dve godine ovde, recimo u Australiji, ja sam pričala s ljudima, oni su mislali snimke dok sam je bila u Beogradu, mislim, ja sam bila čak malo ljubomorna što su ovde slavili slave bez problema i išli, mislim, nisu imali takve zabrane kao mi tamo, 2020. Tako da, meni je to bilo, kako da kažem, interesantno kako svuda u svetu nas tako podele, ovde može, ovde ne može. Znači, prosto, ima jako puno nelogičnosti vezano s tim. E sada, zašto se ljudi ne razboljevaju kada dele istu kašičicu? Zato što, u principu, nije to sad u pitanju što mi dobijamo to što su tokom liturgije sveštenici, dok mi pevamo, oni rade te svoje, kako da kažem, obrede i pripremaju to. I to se radi jako dugo, kako da kažem. Ljudi moraju da shvate jednu stvar. Kada je čovjek u crkvi, istina je da tu dolaze ljudi koji pate i koji su možda puni negativne energije i to može da utiče na ljudi. Meni se par puta desilo da se ja nesvestim u crkvi. Loše mi je. Odjednom mi bude da li ja osetim energije ili ne znam šta. Sve je bilo okej pre toga. I posle toga se oporavim bez problema. Znači, mora čovjek da kada recimo... ja sam kao dete volela da idem u Beogradu u crkvu sa drugaricom mojom, kumom, a mi smo odlazile, nisu ljudi ni išli u to vreme, Bože. Mi nema nikoga, mi odemo same se tamo, stojimo, gledamo, molimo se nešto. Nama je lepo, prijatno. I ovo isto sad kad nije bilo puno ljudi, samo nas nekoliko, isto je bilo neko drugačije iskustvo, kako da kažem. Ima tu nešto, ja volim jako da pevam, mislim, u crkvi. Volim inače da pevam i smatram da pevanje čak može da izleči ljudima štitnjaču ako imaju problem sa štitnjačom. Mislim da je to jedan od načina lečenja u smislu što više čovjek treba da peva. Mislim, treba ljudi da uče da pevaju i zašto da ne. Nije to samo ko peva zlo ne misli. U pitanju je, kako da kažem, emocije neke koje izlazi iz čoveka. Neka energija koja se širi. Znači, jako, jako je bitno. Apropo, znači, pričašća i uopšte zašto se ljudi ne razboljevaju. Ja se uvek setim samo kad smo imali 2009. godine, kad su nas upozoravali na televiziji da nikako ne smemo da idemo na sahranu patrijarha Pavla. Meni samo to dovoljno bilo. Koliko ljudi je to bilo
i ljubili su isto i nikom ništa nije bilo. Da, Irineja, da, jeste. Da, ali zašto? Zato što ljudi su tu došli nisu došli sa tom mišlju koju su oni nama nametali na televiziji. E, vi ćete svi da se razbolite. Nisu svi došli tamo, ja sad ćemo svi da se razbolimo. Niko to nije, mislim, ma ne, u to vreme niko nije obraćao pažnju što priča na televiziji. Toliko su bili ovi na televiziji. A sad taj isti, danas, od jedan put, sad treba da ih slušamo, mislim. A, mislim, komedija. Tako da, to je ono. Znači, jako je važno, zato ja mislim kad ljudi dođu da se pričaste, samim tim što niko ne dođe tamo, jao, vidi ove, sad će onda iste kašičice, pa jao, mislim, niko tako ne razmišlja, mislim. Zašto? Da. To se radimo vekovima, mislim, ja ne znam. To je psihički moment, kako da kažem. Jeste. Marija, baš mi je prijela tvoja energija i stvarno zračiš i upio sam bukvalno svaku reč od početka. Iako nekad dok držim intervju pa moram da se fokusiram za neke druge stvari i na sledeće pitanje koje ću da postavim. Ovo je bilo znači baš od prvog minuta do posljednjeg. Hvala ti puno. Eto, ako može... ja bih volao da snimimo još neki intervju na temu duhovnosti, na temu opet veganske, vegetarijanske ishrane, beneficija i tvojih preporuka. I da se malo možda više dotaknemo nekih duhovnih tema, naročito eto te neke božanske pravde koju na istoku zovu karmom i tako dalje. Ako se slažeš. Slažem se, naravno. E, super. Još jedan metod da kažem gledalcima, zapratite Mariju, ja ću staviti njen YouTube kanal dole u deskripciji, pratite i kanal Profa Podcast i hvala vam puno i na dosadašnjoj pažnji, udarite like, subscribe i kliknite na zvonce i vidimo se u nekom od narednih videa. Sve najbolje.